Kada su odlučili da izađu na izbore, proglasili su ih rušiteljima bojkota, izdajnicima takozvane prave opozicije, pokretom koji sarađuje sa vlastima. U svoju odbranu govorili su da na izbore izlaze jer će prema njihovim saznanjima, kada dođe vreme, to prvi učiniti oni koji su ih tada kritikovali. U to vreme nije bilo mnogo onih koji su im verovali. Danas, nekoliko meseci kasnije, po svoj prilici, ispostavit će se da su bili u pravu. Izvinjenje teško da mogu da očekuju. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Danas razgovaram sa jednom od lidera pokreta 1 od 5 miliona, Valentinom Reković. Dobar dan i vama i dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Samo da vas ispravim, ja sam samo jedna od 5 miliona i pokret 1 od 5 miliona nema lidera. Aha. Danas ovde sedim ja, sutra može Sofija, Moma, Miodrag, bilo ko, dakle svako ko se osjeća kao istinski borac protiv ovog sistema, tako da pokret 1 od 5 miliona nema lidera i verovatno ga nikad neće imati. Dakle, svako ko je u pokretu jeste na neki način lider, je li tako? Dobro. Ajmo da porazgovaramo o samom pokretu možda, eto, na početku. Dakle, vaš pokret je mlad pokret, članovi su mladi ljudi. Da li se slažete kada vam neko kaže da vam nedostaje političkog iskustva, pre svega kako biste se ozbiljnije upustili u izbornu trku? Pa mi smo, pokret 1 od 5 miliona je prvo organizovao proteste godinu i po dana, koji su bili jedni od najmasovnijih protesta u Srbiji, u najnovijoj istoriji Srbije, i godinu i po dana smo bili na ulici. Pa smo onda izbrisali ono DR ispred imena Siniše Malog i to je bila borba na van institucionalan način. Sada smo rešili da se borimo i na institucionalan način i da izađemo na izbore, da promenimo ovaj sistem, zato što je Srbija potonula u blato, i to u blato nedemokratije, u blato korupcije, zato što se svi isti menjaju već 30 godina. Dakle, za njih promena znači da promenimo ono ime pored kabineta, ime i prezime, a sve u suštinski ostaje isto. Dakle, promena da sve ostane isto, ako je bilo nekih promena, to je ono bilo promena na gore. Tako da se mi borimo protiv toga. Borimo se protiv liderskog koncepta, jer uvek postoje neki lider i liderčići koje prate uglavnom nesposobni ljudi, nesposobnjakovići, pa se tu nađu neki kriminalčići, polukriminalčići, i onda su oni sposobni samo da se zakače na budžet Republike Srbije i da sisavaju sredstva kao na primer Čede, Bebe, Mihajlovićke, Brnabićke i slično. Dakle, mi se borimo protiv liderskog koncepta i nudimo jedan potpuno novi koncept, a to je da Srbijom vladaju najbolje. Ali ajde, ja bih samo da se vratim na ovo, zato što Srbija živi dan mrmota i vrtimo se u krug. Dakle, prvo je Vučić bio opozicija, pa je 90-ih bio vlast, pa je onda opet opozicija, pa je sad vlast, pa je Đilas bio opozicija, pa je 2000-ih bio vlast, pa je sad opozicija, pa bi sad opet, ajde, ne pričamo o Đilasu, on izlazi na izbore. Evo, na primjer, Ivica Dačić. A ste sigurni da ne izlazi na izbore? Pa on je rekao, sad ne izlazim ja na izbore, možda izađu negde na neki... Dakle, mi smo oguglali na to. Mi kada smo rekli da izlazimo na izbore, mi smo rekli istinu. I znamo da građani Srbije nisu navikli da slušaju istinu zato što ih lažu već 30 godina. A šta ste rekli? Šta je bila vaša istina kada ste odlučili da izađete na izbore? Ajde, kad smo već krenuli u tom pravcu, pa ćemo popričati o vašem programu. Dakle, kada ste tvrdili, kada ste izlazili iz bojkota, tvrdili ste da je bojkot obesmišljen, da bi svi trebalo da izađu na izbore. Tvrdili ste da je opozicija zapravo obesmislila izbore. Ajde, podsjetimo gledalce zbog čega ste tako govorili. Mi smo tad došli do saznanja da se oni upotaju, da su samo deklarativno u bojkotu, da se upotaju, spremaju za izbore, za lokalne, mnogi od njih. Onda smo rekli, izaći ćemo i reći ćemo ko. Na koga mislite? Ali nismo morali to da uradimo. Oni su sami izlazili jedan po jedan kao pečurke posle kiše i sami su se odavali. Pa i gospodin Paunović i Zelenović i svi ostali danas i pokret Slobodnih građana koji je bio u bojkotu pa sad odlučio da naprasno izađe na izbore. Dakle, mi nemamo problem sa tim. Mi imamo problem sa tim što je bojkot tad bio besmišljen, zato što su oni deklarativno bili u bojkotu, spremali su potaj za izbore, i zato što se ta bojkot kampanja svela na lepljenje nalepnica, društvene mreže, na Twitter, nije prosto doprla do Srbije i izgubila je svoj smisao. Ali čekajte, spomenuli ste osobe koje su se negde u neku ruku, ajde da to tako kažem, dvoumile, odnosno
javnost je negde pretpostavljala da se dvoume Sergej Trifunović šta više i govorio je o tome, dakle, da se dvoumi hoće li izaći na izbor ili ne. Ali bilo je onih, da to tako kažem, zakletih bojkotaša, dakle, koji su tada tvrdili, koji su vas nazivali izdajnicima i tako dalje, koji sada, kako sada stvari stoje, razmišljaju i ne samo razmišljaju, nego će najverovatnije izaći na izbor. Da, taj deo opozicije. Pa mi smo stalno i tokom protesta, dok smo organizovali protest, nazivani izdajnicima i plaćenicima. To su i ovi tabloidi režima radili, to su radili i jurišnici Srpske napredne stranke. Pa smo trenutka kada smo izašli na izbore, isto to, iste metode, iste rečnik, isto da smo bili izdajnici i plaćenici, dobijali i od dela opozicije. Ja se uvek ogradim da to opozicija ima vrednih i poštenih ljudi koji ne mogu da dođu do izražaja baš zbog tog liderskog koncepta koji moramo da srušimo u ovoj državi, da dovedemo najbolje da vladaju ovom zemljom. To je ono što će jedan od 5 miliona uraditi na izborima. Što se tiče ovoga da smo bili izdajnici, znači prvo su nam jedni govorili vi ste Đilasovi plaćenici, pa su onda rekli vi ste Vučićevi plaćenici. Ja ne znam kako u isto vreme možemo da budemo plaćenici jednih drugih, mada možda i to moguće, ali ajde da se vratimo na temu, šalu na stranu. Važno je ono zašto se jedan od 5 miliona bori, da su to mladi, nekompromitovani ljudi koji su spremni da menjaju ovaj sistem, pošto nam je potrebno resetovanje sistema. Dobro. Ajde da sad porazgovaramo o tome šta ćete, na koji način ćete to ponuditi građanima. Čekajte, da vas pitam zapravo prvo, jeste li spremni za kampanju? Kako će ta kampanja izgledati? Dakle, hoće li biti pozitivna? Hoćete li nuditi građanima ono što je program pokreta? Ili ćete se u najvećoj meri osvrtati na sve ono loše što vi mislite da je uradila vlast i da je uradio deo opozicije, odnosno opozicija koja vam jeste konkurentna? Tako, deo opozicije. Jedno i drugo. Mi smo svesni onoga u čemu se Srbija nalazi već 30 godina. Svi ti programi, puna usta reformi svakog političara nije značilo ništa. Oni samo lepo pričaju. Njima su super ti programi. Ja sam to sve čitala. I stvarno lepo napisano. Da su bar 10% ispunili od toga što je napisano, mi bismo sad, složit ćete se, u najmanju ruku bili kao Slovenija. Mi nismo ni blizu toga. Ovde ljudi žive od 1. do 15. zato što im do tada izdrži plata. Biraju godinu i mesec kada će deca da im kupe patike. Mi nećemo da živimo u takvoj Srbiji. Zato nudimo potpuno resetovanje sistema i to što je u našem programu. Ajmo sada kako, odnosno šta je to što u vašem programu vi nudite građanima Srbije? Dakle, mi smo to kao radni naslov nazvali četvrtom granom vlasti. I to bi izgledalo ovako. Dakle, najstručniji ljudi, oni koji su već dokazano najuspešniji svoje oblasti, na primjer Novak Đoković iz sveta sporta, Emir Kusturica iz oblasti kulture, svi najbolji stručnjaci iz oblasti ekonomije, infrastrukture, privrede i drugih oblasti, bi bili kandidovani od strane komora iz ovih oblasti. Zato što naša zemlja ima mnogo komora gde sede neki stručnjaci koje niko ne sluša. Ovo je mehanizam gde ćemo vlast naterati da slušaju stručnjaka, jer se oni stalno kriju iza nekih stručnjaka, ali nikad nijedan savjet nisu poslušali. Dakle, ovo je mehanizam gde će vlast svaka morati da sluša savjete stručnjaka. Kada drugim izborima. Zato što onda ti stručnjaci neće odgovarati ovoj ili onoj partijskoj većini, neće odgovarati ovom ili onom lideru neke stranke, nego će odgovarati direktno građanima Srbije. A kako to mislite na drugim izborima? Pa uvršćemo nove izbore za kandidate za četvrtu granu vlasti, gde će građani birati svoje predstavnike u četvrtoj grani vlasti. Jer kad imamo četvrtu granu vlasti, onda ne moramo onih 500 miliona za nacionalni stadion da dajemo za nacionalni stadion. A što znači četvrta grana vlasti? Nije mi baš najjasnije. Evo da vam približim. Evo, na primjer, kada se vozite pored Čačka, idete okolni putem. I tamo ima gomila preduzeća koja su prazna, gde su polupani prozori, gde niko ne ulazi već godinama. E to vam je Srbija danas. Šta pametan čovek radi u trenutku da oporavi takvo jedno preduzeće, što je, na primjer, danas Srbija? Dovede grupu pametnih ljudi da urade to da stvari počnu da funkcionišu. Ovde institucije ne funkcionišu. Pravosuđe vrši ogromne pritiske. Dakle, između ostalog, oni bi zaštitili
medicinska knjižica. To je nedopustivo. Tako ne može zemlja da se razvija. Mi nemamo nameru da ovo ulazimo kao političar i nas fotelje ne zanimaju. Mi samo hoćemo da stvorimo prostor najstručnijima među nama da ova zemlja napokon počne da liči na normalno mesto za život. Da potpuno resetujemo ovaj sistem. Mi ne branimo političarima da se bave politikom. Ali neko mora da sedne i da napravi ovu državu da funkcioniše. Jer je korona ogolila ovaj sistem. Ona kad je došla, videla je koliko ne funkcioniše. Onda dođe Aleksandar Vučić i kaže... Ali mnogi se ne bi se vama složili. Dakle, kada govorite o tome kako je Srbija prošla kroz koronavirus, ali ajmo... Ne, ja sam rekla... Dobro. Srbija je prošla kroz koronavirus onako kakav joj je sistem. Jedva. Jedva. Opet kažem, znači, neki se, odnosno mnogi se ne bi složili sa vama. Naši heroji, lekari, policajci su bili na prvoj liniji fronta, nisu imali zaštitnu opremu. Evo, Olivere, ovo je lekar koji je bio na prvoj liniji fronta koronavirusa. On je obučen u kesu. A dobro, vi ste, odakle ta slika? Recite nam odakle ta slika. Ovo je slika žena slikala, lekarka odakle? Koja je obolela iz... Pa ja sad ne mogu da otkrivam te podatke. Znam, ali kada pokažete sliku... Sad vi ne verujete da je ovo ovako. Pa ne, moram da vas pitam za izvor. Vi ne verujete da je ovo ovako. Ne, ja samo kažem... Dakle, gospođa koja fotografstva postavila na svoj profil na društvenim mrežama. Trebalo bi da kažete iz koje je to ustanove. Pa bi se onda vjerojatno istražilo da se vidi da li je to zaista tako bilo. Zato što bilo mnogo neproverenih... Znate kako, bilo je mnogo neproverenih, zato sam to rekao, mnogo neproverenih informacija, onda su, znate već, pratili ste verovatno... Mi smo protiv neproverenih informacija. Pratili ste, pa evo, ali doneli ste jednu... Olivere, ali ovo je proverena informacija, ovo je fotografisala lekarka koja je bolela od korone, koja je u tom trenutku bila u bolnici. Ja vas opet pitam, u kojoj ustanovi? To je problem. Nije važno u kojoj ustanovi. Ako da li znate da mi kažete... Dobro, ajmo da se vratimo na vaš program. Onda ćemo da se vratimo na ono što je radila jedna novinarka, rekla istinu da lekari nemaju zaštitne maske i rukavice, pa su je uhapsili. Možemo i o tome da pričamo. Ali možemo i da pričamo o tome kako je pripadnik bezbednosne informacije o kojoj sada govorite je demantovala agencija Reuters. Ja pretpostavljam da ne sumnjate u agenciju Reuters. Ako biste možda posumnjali u neki domaći mediji, verovatno da ne sumnjate u... Ja sumnjate u agenciju Reuters, recite mi samo. Mi smo organizovali te proteste godinu i po dana. Ja sam dala više intervjua. Sumnjate li ne? Samo mi odgovorite. Ja sam dala više intervjua za BBC nego za vašu televiziju, odnosno za televiziju na kojoj vi radite. Ovo je nacionalna frekvencija za vreme trajanja tog protesta. Bili ste pozvani? Bili ste pozvani? Recite da li ste bili pozvani da dođete da gostujete u studiju B92 u istoj ovoj emisiji. Da izlazimo na izbore. Vi me prvo niste pustili da završim rečenicu, a to je dok su trajali protesti, ja kao organizator protesta sam dala više intervjua za BBC, za japansku i kinesku nacionalnu televiziju, nego kod vas. Te kad smo rekli da izlazimo na izbore, vi ste nas pozvali u emisiji. Što hoćete da kažete da ipak verujete u te izveštaje koje daju inostrane agencije? Inostrani mediji, dakle govorimo o Reutersu. Pa nisam ja rekla da ne verujem, ja vam samo govorim šta se dešavalo za pokret 1 od 5 miliona. Prosto sam htio da raščivijemo tu situaciju oko toga da li je u toj, da li je u kliničkom centru Vojvodine bilo ili nije bilo zaštitne opreme. Dakle, ovo što ste doneli ovu sliku... To nek odrede nadležni organi i treba da rade svoj posao, to mi stalno pričamo. Svi treba da odgovaraju, kogod je pogrešio, kogod je načinio. Evo sad ovaj skup ispred skupštine kad je bio, trebao je neko da odgovara za to. Ako već Aleksandar Vučić je rekao, ja sam ih zamolio da se raziđu, nema ustavna ovlašćenja da govori policiji šta da radi, mada krši ustav svaki dan, ali je šef svoje stranke. Ako SNS organizovao, doveo ljudi jer su tamo bili neki javni funkcioneri, nek pokrene onda disciplinski postupak u svoje stranke. Ovdje samo treba svi da rade svoj posao. Neko na to mora da ih natera i to je četvrta grana vlasti o kojoj upravo pričamo. Drugo, država treba da bude partner mladima u obrazovanju. To je druga tačka programa, 1 od 5 miliona. Dakle, država treba da bude partner mladim obrazovanju na sljedeći način. Dakle, student i država bi potpisali jedan ugovor gdje bi prva godina fakulteta za sve bila besplatna. Zato što 30% kapaciteta fakulteta nije iskorišćeno jer roditelji nemaju para da kupe deci. Odnosno da ih upišu na fakultet. I zato država treba prvu godinu fakulteta da učini besplatno. Drugo, da onima koji
pristanu na to da im plati školarinu, džeparac, smeštaj, hranu, literaturu i troškove studiranja, a onda će student po završetku studija to da vrati državi, ali na sljedeći način. Dakle, najpre mora da da ispite u roku, da vrati znanjem, a potom da država omogući tom studentu da se zaposli negdje u državnoj upravi ili državnoj administraciji, da nam ne bi dva Šapca i Paraćina odlazilo godišnje iz ove naše Srbije. Da bi na kraju mladi ostali u ovoj zemlji, rađali djecu, imali mogućnost da stvore krov nad glavom. Tako druga tačka jeste da država treba da bude partner. Da bi sve to moglo da se uspostavi, neko mora da zavede red u ovoj državi. A to je četvrta grana vlasti. Sad mi možemo da pričamo o tome da li ja verujem ovom ili onom inostranom mediju ili ovom ili onom mediju u Srbiji. To ništa nije važno dok mi ne počnemo ovdje da živimo normalno. Možemo da pričamo o tome šta su pretrpeli sve organizatori protesta tokom ovih godinu i po dana od strane režima Aleksandra Vučića. Možemo da pričamo o Evropskoj uniji. Možemo da pričamo o stvarima koji su bitni za građane Srbije. A niko vam nije zabranjivo da šetate? Dakle, niko nije branio da šetate? Niko nije branio da šetamo. Davio pripadnik Bezbednostno-informativne agencije Tomislav Cicvarić, organizatora protesta na protestu. Davio. Bija je davila organizatora protesta na protestu. Jeste li podneli krivičnu prijavu? Naravno da smo podneli krivičnu prijavu. Naravno da tužilaštvo nije reagovalo. Tužilaštvo da reaguje samo kada odgovara ovima koji su na vlasti. Pa da, ali na tužilaštvo se žale i ljudi sa vlasti i ljudi iz opozicije. Dakle, nije tužilaštvo... Pa za to ima i rješenje koje treba da napravimo ovdje u Srbiji. I vi nudite to rješenje i smatrate da će to uraditi stručnjaci. Gospođa Koveši, specijalni tužilac. Dobro. Stigli smo do kraja emisije, Valentina. Hvala vam što ste bili gosti televizije B92. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Prijetno.